שמה אם מכם ונמיו הוי האו אתם רנף אק אק פרק Samo jebe. Pod enem. Šta si se zadržao toliko? Na Juli smo hapšeni. Koga ste hapsili? Ma neki ludak, nije imao nijedan papir po sebi. Vi cure, znate da je manijak na slobodi? To neće valjda u klub. A neće kad smo mi tu. Tamo odakle sam ja novaj, sve rešao. Žesti glup, rekao sam tri. Te si bleno, a? Znaš ko je to? To je Lopo, 90. krao automobile. Zdravo, ja sam Petar Acković. Ja vas molim da vi meni pomognete. Ja ću učiniti sve što mogu.